Teško je prenijeti miris preko kamere. Mogu biti možda dva traktora. Može jedan. Ali mislim da imaju. Mislim da ima. Evo jedno opet proljetno oranje ledine. Ovo je baš jedna velika strana.
opet vraćanje u jednu stranu se sve ore. Jednostavno mora pliče, inače ledinu je teško prevrnuti, se duboko ore. Varam se ovim našim plugovima, tako da zato je slaganje ovako. Šta će drugo?